prvog kandidata, ne mogu da pamtim ove cifre. Mihajlo Đurović, on je u 2018. uzeo jedan laureat i 7 prvih nagrada, u 2019. jedan laureat, 4 prve i jedna druga nagrada. Šta da kažem o ovom učeniku? On je svojom muzikalnošću osvojio žiri. On je svoj na sceni, jako i karakterističan ovako kao učenik, specifičan, voli da svira teške kompozicije. Recimo, čuo je mog učenika srednjoškolca Dušana Miškovića svira na Gajevu sonatu. Kaže, profesore, mogu ja tu sonatu da sviram? Ja kažem, Dušane, kad bi u srednjoj školi, da, Mihajlo. Onda mu dam jednu kompoziciju, kaže, profesore, mogu da sviram Bumbarov let. Ja kaže, Viki, to je malo teško, on uzme sam skine kući. Onda mu dam sledeću kompoziciju, hoće da svira Ivu Savlju. Ja kaže, Viki, to je teško. Osećam je na moje dane, srednjoškolske. Ja sam završio srednju muzičku školu, klasa profesora Slobodana Đurića. Sećam se, da meni profesor Orgusku Paha je imao. Ja kažem, profesor, da li mogu da sviram to kato i fugu gde je? Kaže, Goreno, sviraj ovog Paha, pa svirat ćeš drugu. Da mi sonatu Kusjakova drugu, ja kažem, profesor, mogu da sviram prvu sonatu. Kaže, Goreno, sviraj drugu, pa svirat ćeš prvu. I tako dalje. I profesor kaže, Goreno, je da pozoveš svoje roditelje da dođu na razgovor. Ja pozovem roditelje, dođu iz Kruševca po profesorom razgovoru. Profesor kaže, Goran je lepo vaspitan, kulturan dečko, mnogo radi, vežba najviše od svih učenika, ali ima problem sa njima oko izbora kompozicije. Nikad neće da svira ono što njemu da. Moj otac kaže, Goran je da slušaš profesor. Ja kažem, hoću tako. Dolazi profesor, dolazim ja na čas. Sledeći meni da profesor Đurić, prvu deču svito Zolotariova. Ja kažem, profesore, a da li mogu da sviram šestu? Korane, opet ti počinješ. Mihajlo Đurović. Ja ću malo da pokažem kako ja sa mojim učenicima pred nastup, kako mi savjetujem. I nastupaš za 3 minuta, za 3 minuta obrati pažnju na scenski nastup, na tvoju muzikalnost, na ovaj crescendo, crescendo. Pazi kad dolaziš u tom moto na staccato. Dolazi na staccato, accelerando moraš da pripremiš i ti u njegu sviđaš sve na tenutke, jasno? Tema mora da bude atenta na kraju, jasno? Čuo sam sve ostali kandidati u tvojoj kategoriji. Ti si najbolji. Hajmo, srećno.
Bravo, majstore.